I pozdrav svima, ja sam Lazar Gamer i ovo je moj prvi video na mom novom kanalu. Ja sam pa ajmo da počnemo, ovo je prvi video upoznavanje. Pa ja sam pre par dana napravio ovaj kanal i rešio sam da snimim jedan kratak video kako bi se mi upoznali. Ok. Hajmo da počnemo. Ništa, ja sam Lazar i šta još da mogu da kažem. Snimam na laptopu, imam FIFA Worlds i PS5 koji nije baš sad nešto ne radi, nešto sam dirao malo pre. Snimat ćemo Minecraft, ali prvenstveno FIFA World. Snimam na laptopu kao što možete vidjeti po ovome. Evo šta možete da vidite od mojeg kompjutera, kako on to radi i šta sve ima. Znači solidan kompjuter, 4 GB RAM-a, 64 bit operativnog sistema, vrlo solidno za mene. Ja sam brisao to juče nešto pa sad malo to jače, ali ok. Nadam se da ćemo puno video snimiti, nadam se da ću ovdje biti barem za 10 subscribera, imati više i uspešni biti nego što sam imao na prošlom videu. Snimit ćemo FIFA World kao što znate, nadam se da će to biti zanimljivo vama i mene naravno. Pa ne znam šta još da vam kažem, htio sam ukratko nešto kažem na mom kanalu, ovo je moj prvi video. Sutra je petak, vjerovatno će i sutra izaći ako imam vremena. Planiram pa svaki drugi dan da snimam, vidjet ćemo, rasporedit ćemo se kako ćemo da snimamo. Sad je jako kasno, tako da možda samo ovaj, možda snimim još jedan pa da sutra uploadujem. Nadam se da ćemo mi napraviti jedan lep kanal. I tako, znači evo već snimam 2,5 minuta i to je bilo ukratko, ne bi želeo da traja baš 2,5 minuta, barem 3,5, 4, ali ne znam šta još da vam pričam. Znači, ja imam moj komp koji je, ne znam šta mu je, ni debil, znači, vjerovatno ću sutra prekustra skinem Minecraft, pa već možemo da počnemo da igram Minecraft. Imam puno sveta, snimit ćemo mape i sve modove i sve to, znači bit će dosta videa o tome. Nadam se da su uživali u mom prvom videu, vjerovatno će sutra izaći još jedan. I tako, pa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!